Strašno. Sad imamo, e, ne znam kako se pucaju sve. Kupio sam i ja, ve. E, stani, pusim ga za... Mislim da su otišli. Jao, flash, odakle flash? Ima još, ima još. Dođi vam. Des? Evo bi jedan. Okej. Ima još jedan sigran sam. Bo, ima ne. Aj, ja ću povaditi. Sad volku. Idi kad vratim ovako gdje sam ja i volku. Ja idem malo nazad za auto. Tražim nekog da ga skinem, ali peo. Ali nema. Aj, čujem leđe, idem ja prvi, ajde. Imam jednog, mislim da sam ubio. To. Da dođem s tobom tu. Pa nemam. U, možeš. Čekaj. Aj, bit ću ja u jami. Ostaje još jedan, ne veze, kroz mi leđe. Čuvam vrata ja. Jo, evo ga, kurac. Evo, leđe. Ček. Evo, trči, pomože. Daj se dole. Bro. Bravo. Sviđa mi se. Piše Ivan MVP i dole piše Coa ima 5500. Isto, pošto imaš AVP, isto. Kako, idemo na... Znači, pucamo kroz vrata. Dobro. Ali skidaš, brad. Nema veze, idemo dole. Dobro. Idemo pisto lom. Okej. Da lokujem sad? Ili... Ne, ti. Ne još. Stani vam, lokuj vam i stani vam. Gde si ti? Polako, ja ti opet čuvam leđe vam. Znači, ja idem prvi, polako, opušteno. Hoćeš ja da ubacim flash? Hoćeš ja da ubacim flash? Ne. Ali stisao sam povuk, dobro, nema veze. Ću da bacim flash. Ima ja sad, vrati. Bravo, to! To je! Bravo, kako, nema nikog, može jedan. Kao, gina, matri. Oduševi. Ne znam gdje su. Tvoje B. Nema veze, idemo dole, lom. Okej, kod mene bloma, da znaš. Nemam flash, zaborio sam da kupim. Nema veze, jedan je ispred. Polako, ja ću prvi, ok. Okej, ja čuvam vam. Kreni za mnom, kreni sobom za mnom. Okej, nemam flash. Au. Polako, evo ga. Ti tvoje, izveći kad ti kažem. Ide ka tebi. Sta, sad pusti. Bravo. Kako?